usmrzo sam se. Ova gospođa me je snimala. Evo pogledajte, 6:30, čitav metar. Mi možda jesmo budale, ali nismo toliko budala. I put do pakla popločan je dobrim namerem. Evo, ovo je sve okej. Okay. Ovaj taksista se veseli ovom. Ajde, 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 ajde. Polako, to mora polako, rampa valjda radi, čut će se ako ne radi. Dobro, hvala. Opa. Ajde, pustite nas. Čekaj, vata. Tu se sad skida asfalt. Polako, polako. Langsam, langsam. Gotovo.